Ali moram nešto da kažem, ono u čemu on ne greši u tome da bira dobre predstave. Poslednju koju sam gledao je u Ateljevu 212. Ono što mogu da povežem sa ovim razgovorom posle u jednoj od novih serija ove igru i doktora. Znači, eto, desilo se i to da je prisutan i kao ta vrsta glumačke interpretacije. I ono što nekako svi hvale i kažu da je njihovo najbolje iskustvo u pozorištu, a to je taj musical Deca. Dugo nam nije bio, zato što ponovo nešto radi i ponovo nešto vežba i ponovo su tu neke nove predstave. Da Vučko ili Aleksandar Vučković. Ovoga puta bez brade, mlad, kako se ne kaže, mlad kao jutarnja rosa. Ajmo na džingl. Izvolite, dobrodošao. Bolje te našao. Ej, zvali smo te onoliko i ali si radio, pa nam je to drago. Ovoga puta, znači svaki put pre kad smo te zvali, Beogradsko dramsko, ova predstava, ovoga puta dve predstave u dva druga pozorišta. Revolt sam gledao poslednji. A gledao si? Gledao sam Revolt i gledao sam Decu. Kada je taj Revolt u pitanju, moram da ti kažem da je prvo sjajna ekipa. Divna ekipa, da. Sjajna ekipa. Drugo, potresno, duhovito, prepoznatljivo. I upravo ono o čemu je baš i Nestorović, gospodin, pričao na početku. Znaš, najteže u društvu boriti se sa dogmama. Kad se kaže lepa beba, svi ču lepa beba, lepa beba. Bože, neko da kaže, pa nije baš lepa beba. Ili kad kaže... Da, kaže, kakav seks treba da bude, pa treba da bude agresiju, treba da bude muški s ove strane, s ove strane. Ako nije tako, i to sad već izaš iz konteksta. Situacija najbolja u životu u partnerskom odnosu da neko dođe i pred hiljadu ljudi ti kaže, hoćeš da se udaš za mene, ti kažeš, pa ja uopšte ne želim ovakvu stvar u životu. Da, da. Eto, pričam nešto o toj predstavi Revolt. Meni se čini jedna od boljih u poslednje vreme Ateljevu 212. Pa da, divno je to prošlo. Pa ne znam, mi smo u sebi na početku procesa postavili ta neka pitanja gde smo zakazali u komunikaciji, konkretno u toj predstavi za te scene koje smo radili u muško-ženskim partnerskim odnosima, a i generalno, gde smo to zakazali, kako su nama te društvene norme i društvene i svetske prašine zapravo nama, kako su nam ukočile, kako su nam postavile zid u toj nekoj zdravoj komunikaciji. Kako se sloboda uspostavila kao kontrapunkt slobodi? Pa zapravo, da, lepo rečeno. Sloboda, toliko je slobode u narativu da zapravo nekako je u suštini vrlo često bacimo u... Ne u drugi, nego u 15. plan. Da, i sada često puta i tu se prepoznajemo i onda nam to pomaže kad izađemo da sebi kažemo pogledaj, u pravu sam je, ne moram ja baš da mislim kao što svi misle i nisam drugačiji ako mislim drugačije, prosto ja imam svoju istinu koja mi prija i nekako što više se budemo tome prilagođavani, više će nam emocije ostati da budemo empatični jedni prema drugima. Tako je, što više kopamo. Pa mislim, baš ovo sad što ste pričali, mislim. Ako krenem od sebe, od svog mikrokosmosa, onda tek mogu da, ako rešim i vidim šta sam to ja, gde ja grešim, ne možemo, druge ne možemo menjati ni neke principe uspostavljene samo valjda nas. Mislim, ne znam. Ja sam stalno u tim nekim pitanjima, stalno nešto tražim, neke odgovore i ne znam da li ih dobijam. Dobijam ih u hodu, ali već dobijem ih u trenucima kad sam već postavio sebi neka nova pitanja, tako da to su nekako, nikad nekako ne osjećam sad neki mir da sam došao do nekih odgovora. Ali pravo ti je vreme, bez obzira što si sjajan glumac. Pa valjda i vreme, da, nemam pojma. Mislim, pričao sam često sa ljudima koji mi kažu da, kojima nekako verujem kada je taj, kako kažem, duhovni razvoj u pitanju, da to nikad ne prestaje. A valjda je i dobro da ne prestane nikad. Sad, na primjer, kad kažu za nekoga, on se traži, kao traži se, ne može da se nađe. Što to znači? Hvala Bogu da se traži. Gde ću? Kuću da se nađem. Onda to valjda vodi u depresiju. To je valjda depresija. Ali znaš šta, ta izrazita sloboda i mogućnost da donosiš odluke koje su nekako riskantne. Sa jedne pozicije, iz jedne pozicije gde si viđen kao noseća zvezda pozorišta,
Aha. A to govoriš da, da. Za Beogradsko dramsko pozorište. Ti si, da, noseće prepoznat kao jedan najbolji mladi glumac tamo. Pa ne znam, bilo je, mislim, bilo je lepo gore i divna ekipa gore, samo nekako u jednom trenutku smo se razišli nekako po mnogim pitanjima i ja sam hteo da izađem iz zone komfora i tako se nekako nije to ni bio neki kao sad hrabar potez, možda jeste bio riskantan, ali je bio logičan u datom trenutku i nekako želeo sam da nađem novu, novo okruženje za sebe. To je trenutno Narodno pozorište. Mm-hmm. Tu trenutno spremam dve nove predstave. Sad ćeš joj prvo hoćete... Ajde prvo. Samo mi reci za ovaj revolt. I hoću ti kažem, ta scena ti Tamara Dragičević. Ja to nekako vezujem za onu scenu. Nije to. Samo sam tu našao tu neku vezu. Štefica Cvek u Raljama života, Bata Živojinović, ta puno obećanja, puno nastojanja, puno preplitanja i drugačije ispostave celog odnosa, ali to je toliko pa simpatično. Pa skoj lajne da. Da. Kad on kaže, a sad ću malo da prošetam. A sad ću malo. Imaš... Pa, mislim, ali fenomenalno ste uradili. Pa mi kad smo pročitali na prvoj, mislim, ja sam pročitao tu scenu pre, naravno, nego što smo došli na prvu probu, ali baš na prvoj probi, kao šta je ovo? Jer kad vidiš mrtva slova na papiru, nekako ne znaš kako to materializovati. I onda smo nekako polako krenuli da se zapravo otkrivamo da kopaš šta je tu ispod, koji su problemi tih ljudi, kakva je to otuđenost. Kakva je to seksualno nadmetanje bez seksa? Pa, ali zapravo sve je to nekako... Seks. Da. Jer on ide iz glave. Da. Pre svega kreće tu. Jer ja, ako me neko ne privlači, ne mogu, ako nemam taj početni impuls, nekako tu se ne može doći do samog čina. Da. A ovdje se ovo dvoje ljudi su očigledno nekada imali privlačnost, ali u toj rutini, u tom brzom životu, u ovom vremenu u kakvom živimo, oni su se prosto izgubili. Da, ali dok se ne pogube, verujte mi, fenomenalno. Da, ima još delova. Ali uživanje je igrati to svakako. I sa Tamarom koja je potpuno za mene... I prvi put ja je vidim u tom. Ona je stvarno glumica koja se baca do kraja u dati trenutak i baš je nekako... Uzbulju i sad kako, pogotovo to, ti si vjerojatno gledao ta neka prva izveđenja. Ja sam premijeru, da. Premijeru, da. To je uvek malo napetije dok se mi, a sad je to već krenulo da dobija neke ono slojeve i da baš se igramo. Jovana Stiljković, Ana Vandić, Uroš Jakovljević. Uroš Jakovljević, super prezime ima čovjek. Tamara Dragičević i ti. Ja nisam ni sumnju ćeš ti da dobiješ taj deo sa seksualnim, taj deo. Ti to znaš da... Pa nemam pojma, ne znam. Ne znam odakle im. Ne znam odakle im. Dobro, ova deca. Deca. Prošli smo na Sterino pozorje. Deca Milene Marković. Znaš da postoje ljudi koji se kunu da im je to najbolje potrošenih ne znam koliko vremena ikada u pozorištu? Pa da, dosta ljudi. Sinoć smo igrali u Pančevu. Stvarno je publika reagovala predivno. Pa ne, baš lepo reaguju. To je potpuno nešto drugačije, autentično je. Ništa tako nešto ja... Prvo, nisam gledao generalno nikad, a pogotovo u našem pozorištu. Div, mislim, ja sa Irenom već mi smo saradnici na par projekata bili i bilo je, baš je bilo lepo. Da, i nekako rasterećujuće. I meni u pravom trenutku je došao taj projekat, da nekako to smo... Horske su sve deonice i tu smo sve sami. Ja sam nekako... Baš mi je prijalo da se smestim u neko okruženje gdje sad kao nisu sad neke uloge, pa sad ja nešto grabim da to bude nešto. Jer vrlo lako u taj neki zavodljivi egoizam se sklizne. Ali valja malo kad si mlad. Pa valja, ne znam, ali to baš ume da bude... Baš ume da bude... Rizično. Lako se čovjek... Navikne na lepo. Navikne na lepo i na taj... Što može odlučiti u
na taj, pa baš taj zavodljivi izlazak na scenu, pa sad ti neko nešto, sad si ti kao nešto, neko ti aplaudira, sad i tebi kaže, ti si. Mislim, borim se sa tim, jeste lepo, kao neka droga, ali borim se sa tim. Dobro, imaš dve nove predstave koje spremaš u... Da, u Narodnom. Sada je Narodno pozorište tvoja kuća. Sada sam tu, da, na tom kao ugovoru, ali nadam se da će nekad, voleo bih da to bude moja kuća. Pa valjda bi trebalo, dva puta na ugovoru, nikako za stalno. Valjda će biti, pa vidjet ćemo. Svesni su oni verovatno koga imaju sad u svojim redovima? Pa ne znam. Lepo mi je jako tamo, odgovara mi taj repertoar. Ja volim klasiku, to je nešto što mi je uvek bilo mom glumačkom habitusu nekako blisko. To me ispunjava. I evo, trenutno sada 4. aprila izlazi premijera Očevi i oci. Ja idem da gledam. Dolaziš da gledaš. Eto, baš se rade. Ja jedva čekam da vidim, pošto imam neke delove te knjige koji su mi najsmješniji ever. Još uvek, kada se čitavaju. Ja sam sad, kada su me zvali, zvali su me krajem decembra za to, prvi put uzeo u ruke Slobodana Selenića. Nikad nisam čitao. Znao sam za ličnost. Nisam nešto preterano mnogo znao o tome kakva je zapravo taj čovjek bio renesansna ličnost u godinama dok je stvarao. Pa to je stvarno. I krenuo sam redom romane da čitam. To je jedno putovanje, tako slikovito i puno. I tako nekako u mom... Blisko je mojim razmišljanjima. Dosta je nekako, može se reći, levo orijentisan. Bravo. A isto tako je i tu vrlo vezan za svoje korene. Mislim, jako mi prije. Sviđa ti se Mera? Jako mi se sviđa Mera i sviđa mi se ta njegova mogućnost, a to ide iz zapravo te neke njegove svesti, tog njegovog, ne znam, kosmopolitskog, da napravi odličnu distancu da izanalizira to šta mi ovdje zapravo živimo već decenijama unazad, a ništa se suštinski ne meni. E, to je 4. aprila. Tako bude. Posle toga? Posle toga već smo krenuli paralelno da radimo. Jagoš Marković režira Urnebesnu tragediju u koprodukciji sa Banja Lukom. I to će isto biti... Duško Kovačević? Duško Kovačević, da. Mislim, stvarno divna literatura. Siguran sam dobar tekst. Tekst je savršeno skrojen komad. S Jagošem si radio Divlje meso. Divlje meso. Divlje meso. Znao gdje treba da te stavi. Zna, pogotovo sad ovo je komedija. Ovo, sad smo ono... Babara, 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 baš ono... Babara, jesi zbog toga obrisao bradu? Ne, bradu sam, pa to je neka moja odluka od nove godine da kao, eto, pokažem svoje pravo, nema pojma. Ima ono kod Simovića u Čudu u Šarganu kad gospava kaže, priča o mišim rupama kao u koje se kriju ljudi, kaže zašto neki tamo nosi bradu, nosi je da se u njoj krije, jer je li to mišija rupa ili nije. A, bravo. Da ti kažem, jedno i drugo ti dobro stoji. Pa hvala ti. Mada si me mislio da ti već kad si postao doktor po ovim serijima, konačno te serije došle. Pa kad si postao doktor... E, to doktor, to sam nešto imao malo. Ali ono što smo pričali prošli put, zapravo snimio sam jednu seriju. Koju? Pasijača se zove. Stvarno? Da, snimali smo je 6 mjeseci. I treba... Veća uloga? Veća je uloga, da. E, hvala Bogu da su i oni shvatili ko treba da bude. Tako da željno iščekujem da to će biti tek negde pred kraj godine, jer je velika serija. Nadam se da će biti interesantno. Ja sam uživao na snimanju. O čemu govore Pasijača? Deluje mi malo da je iz zlatiborskog rečnika. Pasijača zapravo nije. Priča je o nekom selu gde žive potomci Kelta. Fiktivna je priča, mada ima nekih historijskih podataka, ima utemeljenje. Ovdje potomci Kelta. Meni kad kažeš Kelti, meni to počinje na 90. godine kada su se ljudi ovdje izjašnjavali rezignirani s celom situacijom da su Kelti. Ima i film. A zapravo postoji, da, u Zlatiborskom okrugu je, na primjer, Tara, tu postoji pre Slovena da su tu Kelti bili na svom proputovanju do gore, do tih ostrvskih mesta. Tara je, na primjer, svetilište, čini mi se, u Irskoj
keltsko, se zove Tara. Tako da, vrlo to... A pasjača je inače na tom starom keltskom groznica koja dugo traje. Samo ti kažem, dobro, Zlatibore, pitaj Taru. To je taj sudar tih... Ja ti želim puno... Ja kao Zlatibor da pitam tu Taru u keltsku, eto, valjda će nešto ispasti. Ja jedva čekam tu seriju. Gledao sam lepo u klinču. Imamo još jedan segment gostiju, a već će nam kraj za 4 minuta. Naravno, i ja moram da... Samo ti kažem, nadam se da ti je bilo prijatno. Ja bih volio da dođeš što češće kod nas. Pa znaš šta, ja baš ono gledam da dođem kad ima nešto konkretno da se kaže, a da imam vremena prosto da... Sad idu dve predstave, pasjača i tako dalje. Imamo da pričamo onoliko. Onda će dođeš ko prvi gost u drugom satu, lepo da razglabamo jedno 30 minuta. Puno sreće, zdravlja, uspeha. Da ti kažem, i sa bradom i bez brade nema greške. Pa nemam pojma. Vidjet ću. Sad igram tog mladog komunistu od 20 godina, tako da mora da bude bez brade. Vidjet ću. S domovinu Titom. To je to. Napred, idemo na reklame.